se Cuba. Cuba se pileći paprikaš. O čemu se tu radi? Pa domaću piletinu, krompirima, začini. Znači to je kotlić, to je kotlić na rasinski način. Jes, na rasinski način. Nadam se da nije voda zahvaćena na rasini, nego je na česmi natočena, pošto je prošla kroz fabriku za preradu vode Majdevo. Da, da. Znači, je. Znači, originalna česma veća. Original. E, da sačekamo pa da probamo. Ti kako trste da poližeš. Kako rekao ste, to je kotlić? To je kotlić, pileći paprikaš sa krompirima na rasinski način. Na rasinski način.